Oni su ovdje, pa ako vam budu smetali, naravno, pišite u komentare. Ako budu uključeni, jer ja ne znam kako se uključuju komentare. I zapratite me na mome jednome kanalu, gdje mi se razbije mobitel, čim dobijem novi mobitel, ja ću... Ja sutra slavim rođendan! Ona slavi, a meni je danas rođendan, je. Ne. Sretan rođendan, svi pišite na kanalima, sretan rođendan Lindi! Dobro, ne bio prije tri Imam je dan. peti rođendan! Dobro, aj smirite se, dogovorili smo se nešto. Okej. Prvo ćemo, ja snimam danas kako uređujem ovaj nokat. Odnosno, ovaj. Ovo je moj prvi video na tatinom kanalu. Da, prvo ga idem i kasnije ću vam pokazati moju kolekciju. Uzimam, naravno, prozirni lak, da ne bi bilo fake prozirni. Smirite se. Evo ga. I sad to trebamo pričekati da se osuši, a do tada ću, pošto sam ja jako, jako volim izabrati nešto što mi se sviđa. Uzet ću ova dva. I jako volim ove koji imaju E. Zašto su kao najbolji meni nokti, iskreno. Wow, mogu se ovako staviti, nadam se da ne smeta. E, klasa, ono. Da, ova dva. Sigurno sam, ovo je kao nešto rozkasto crveno. I ako vam bude nešto neštimalo sa kamerom, to znači snimam preko mobitela, tako da. Kasnije ću vam pokazati moju kolekciju. Pričekat, imam puno. Ima novu crnu, ali pošto kao sam već crnu izabrala, onda neću. A druga stvar je zato što kao svako ima svoje značenje, glupo mi je sad dva nokta koje imaju isto značenje. A svaka boja ima kao svoje značenje, to sam htjela reći. I ovo bi moglo, možda znači veselje zajedno kao ljubav, jako lijepo. Ojej, puno vas sam stavila. Moraš lipše, ko lipše napiše David. Ko napiše lipše? Evo, sad ću ja pola napiti. Rekla sam, dogovorili smo se nešto vas dvoje. To su moja rodica i moj mlađi brat. Rodica mi doslovno ide drugi razred, druži se sa bratom koji mi ide u vrtić. Ima 5 godina. Dobro, pišite vas dvoje. Ovo kao znači, ovo će znači vjenčanje, doslovno. Ova boja je vjenčanja, ova crvena. Čekaj, pokazat ću malo lako. Tako, jako lijepa boja. Jedno mi se pisma miješa u glavi, stalno bi sad opjevala pred kamerom, ali neću. I bi to izgledalo stvarno glupo, svi bi hit, hit, hit. Nije, ko je lipša, ajde. Nehan ti brota, a ja mi. Ti si se ljubio. Nisi, sigurno sam ja. Vidiš kako si ti napisao. David je tek naučio Denis slovo, on je mlađi od tebe. A, ja znaš kako pisano? Ali on to nije učio. Ja znaš kako pisano. Zamisli da ja tebe pitan, ti si treći razred. Ne. Ja sam treći razred, a ja tebe pitan prvi, jer ti znaš pisano. A ti, šta je tu? Ali. Samo pitam. Evo, neku sam zajedno napravila neku čudnu boju. Davide, aj nacrtaj mene, pa ću ja. Evo ga. Crveno.
Uvijeka neka ljubav. Što? Ništa, ništa. Jak? I David? Ne, za nokad govorim. Kao, ovo znači ljubav, ova boja. Svaćaš? Aha, da. A ovo znači tužu, ovo znači mrak. Ma, to što ti kasnije otvori, ajde. Okej. Okay. Samo se smiri i boja s njima. Dogovorili smo se. Kasnije ćeš snimati video. Imam i ja ovo. Imam i ja ovo. I sljedeći video će biti kome bolje poznaje, moj mlađi brat ili Deni. Sljedeći video to će biti od mačinja zasniman. Ovo govno, osim ako ne bude prazo mobitel, samo da vidim koliko je postao. 18, ja mislim čak. Ili 18 sati. 18%. To je veliki problem. Nadstao se ti hrvim u ajme, hrvim. Hoćete ići u crkvu u nedelju? Da. Hoćete. Evo tvoja majica, tvoje kače, tvoje noge. Sad ja tebe crta. Ne, ti se ne veš. Tvoje uši, tu i tu. Jel ja ću tebe ponoć sada? Evo ga. Ovo sam nešto napravila sa vlažnom, pa sam ovako išće čekala dvi boje zajedno. Iako je lijepo. Samo, nadam se da vam je video zanimljiv i samo ga lajkujte, subscribe-ujte se, još nije gotov video. Obećala sam vam da ću vam pokazati. Sljedeći video ćemo snimati ko poznaje. Ko najbolje poznaje. Da. To ćemo snimiti u... To ćemo snimiti odmah iza ovoga videa. Da. I to ti i David ćete biti u tom videu. Ja ću vas pitati pitanja. Čekaj, možemo li biti u paru? Ne. Ne, mi volimo paru, onda nećemo. Trebate, ali dobro. Možemo li s vama onda biti u paru? Ne možete, zato što vas ima samo dvoje. Pa, bri. Svaćate. Nećete vi biti protiv mene, nego ćete vas dvoje biti protiv. Ne, ali mi molimo. Ali ne može se to. Zato što ko zna, znači ja ću pitati pitanje i ko zna odgovor nek me tapne po glavi i kaže točno. Misliš ti ćeš govoriti nešto što je netočno ili točno mi trebamo kazati? Ne. E, vidjet ćeš kasnije. Pitat ću te, na primjer, šta treniraš, šta treniram, ti me udraš i kažeš šta treniram. Ili ti David, treniraš. Sve jedno. Šuti, okej. Ja znam da ne treniraš više judo. Ne, nisam ga ni trenirala nikad. A šta treniraš? Ples. I engleski. Dobro. Ja sam trenutačno ovaj riješila. Poštaš mi popod? Sam to pokupi, ajde. Smirano mi se to pokupi. Joj. Šta si napravila? Ja ću ovo pokupi. Ali ja ne vidim. A pogledaj. Nek ti David pomogne. Davide, pomozi joj. Da. Da nađe ove perlice. Ali samo ih je ispalo pet. Dobro, aj. Ja sam našla već dvi, znači još ovaj tri. Tri. Davide, pomozi. Ja skupljam perlice i neke stavljam na svoj prs jer se bojim da će mi se osušit. I stavljam, baš je cool, onako. Stavila sam nekoliko. Stavila sam bijelka, neka lijepa ljubav. Evo ga. Okej, hvala. Sve ste pet našli. Da. Bravo. Wow, mogu ja jedan. Nemoj mi samo prosut, please. Neću. Oj pu, neću. Vero koji? Šareni. Dobro, uzmi, ali pazi stvar. Okej. I evo stavila sam zadnju na nokat. Ona kako blokira. Evo ga. I sad idem staviti
ovo u... Čekaj, možda da pomoknem sve. Sad ću staviti ove u voćak, u čaš. Neki zločesti. Da, ti želeš uvijek biti zločesti. Nije. Ja ovo uopin ne gram, ali uvijek budem dobri i sad moram ne biti zločesti. Ja želim biti ovaj. Daj. A tak je i sve dobar. Ovaj će jedin biti zločesti. On će biti dobar, taj. Ovaj će biti. Da. Ja ću ovaj biti. Ha, ha, mali Evo, zavić. Pokupila sam. Ali imao ljuku šipu. On je najjači, on je trener. A, možeš i... Otvorit se, a me ne mogu stane, me nokat. Ovdje ja sam napravila ovaj nokat. I idem ga sad prolici još providnim lakom. A puknut ću ti ovo i neću se više moći nikad otvoriti. Ne, ne. Ja ne mogu, možeš ovo baći, please. Ovaj da mi nešto bacit. I ja ću vam sad pokazati kolekciju. Prvo imam ove tu. Fairy Edition. Tu ih ima 100 nylons. To se stavi na vrhu nokta. To se sad lijepi. Ej, ekipo, jel se sjećate ovo od mog prijatelja auto? Koji može podići krov. To je ima jedan njezin prijatelj. Auto koji može... Prijatelj koji je barba. Koji je barba, starije. Ovdje imam ove tu nokte koje sam stavila u neki drugi pak koji meni pašu. Baš su lipi. Onda imam ove tu roze. Imam ih još puno, ali to će vjerovatno biti na mom TikTok kanalu. Tako da vidimo se. Vidimo se drugog videa.